ljudi, ja sam trebao, a mi danas opet naručujemo, ovog puta naručujemo iz Habanera. S obzirom da obožavam ljutu, začinjenu hranu i da obožavam jake ukuse, meni je meksička kuhinja jedna od omiljenih kuhinja. Oni ovde imaju na sajtu veliki izbor meksičke hrane, tako da ćemo mi naručiti svega pomalo. Naručit ćemo burrito, nek bude klasika, nek bude burrito s junetinom, burrito beef. I kad idem na naručio, me pita da li ću ljuto, da li ću blago ljuto ili neću ljuto, i ja ću da stavim ljuto. Sljedeće, na primjer, možemo da uzmemo kasadiđe. Sad oni imaju kasadiđe chicken, kasadiđe Hong Kongo, to je sa šampinjonima, piletinom, imaju kasadiđe junetina. Šta je? Pa to ti je tortilja, pa nešto unutra pod tortilja, pa se to seče na 8 delova. Mi ćemo kasadiđu piletinu, ali ne ljuto, nećemo ljuto. Ne, stavi blago ljuto. Ne, stavi blago ljuto. Dobro, stavit ćemo onda blago ljuto. Znaš što možemo da uzmemo? Možemo da uzmemo nachose. Smijem što imaju. Evo ga, nachosi ole. Meksički čips, piletina, pavlaka, salsa, kačkavalj i mastin. Sve. Naruči! Where's my money, bitch? Avokado umokac. Ne mogu da zamislim šta je to. Ajde, uzmemo nešto da zasladimo. Palačinki 2 komada, palačinki 6 komada. Imaju sve vrste palačinki 6 komada, čovječe. Dobro, ajde probamo nešto meksičko. Churros. Imaju churros, ali trakasto testo, zar churrosi nisu ono kao tulumba. Imaju chimichankove, slatke pržene tortilje sa bananom, medom, cimetom, šećerom i čokoladom. Može. Može. Jebote, meni je prevruće. Mislim, zato sam i bučen oko ovog klona, samo da bi bilo što hladnije. Ali ću da uzmemo neki sok. Fantu, imaju Sprite, imaju Nextove sokove po liter i Nextovu Breathful jabu. Dobro, mnogo je vruće. Ajde uzmemo Coca-Cola. Da, ali ipak da, Coca-Cola najviše osvežava. Liter, a nemaju liter, imaju liter i po. Dobro, naruči. Naručili smo sve, evo sad u kopi imamo burrito beef, quesadilla chicken, nachos ole, chimichanguas i Coca-Cola. I to je ukupno sve 2806. Ostalo je samo da sačekamo da klopa stigne, a na sajtu piše da je to za 75 minuta. Bambo, bombo, bambo, bombo, bambo, bombo. Halo? Aha, evo me. Evo, stigla je klopa, trebalo im je negde oko 50 minuta. Odmah ću da izmerim koliko je hladna Coca-Cola. Coca-Cola je hladna, hoću to da vidim sa svojim termometrom. Bacamo termometar u Coca-Cola. Temperatura je znači 12,5 stepeni. Razgradit će mi se termometar. Mislim, s obzirom da napolje ima 40 stepeni, ovo je super hladno. Idemo na klopu. Da vidimo šta nam je prvo. Prvo nam je slatko, to ćemo na kraju. Prvo su nam nachosi. Šta tu imamo? Znači klasičan, bi se rekao tortilja chips. Klasični nachosi pomešani sa salsom, pavlakom, kačkavaljem i oni kažu piletinu. Jako salsa, puno paradajza i luka. Kačkavalj ima puno, pavlak je svuda preko, tu su neke masline. Čekaj, da li to masline? Za košticu. Samo ne znam gde je piletina, tačno ćemo da vidimo. Znači kad malo nastavite da jedete piletine tu dole, merimo temperaturu nachosima. Temperatura 48,7, znači dovoljno toplo da može odmah da se jede. Mogu bi sipam Coca-Cola, ćeš Coca-Cola? Hladna je Coca-Cola. Znači ima dosta pavlaka, ima dosta salse. Ne znam za vas, ja volim salsu, tako da meni ekstra što ima puno salse. Okolo je ranžirano zelenom salatom. Ovo je ukusno, sve da se jede, dobro začinjeno, slano, nije ljuto, nije ni hrskavo, kupio je čips, sve ove sastojke. Mi idemo dalje. Sljedeći je burrito. Merimo temperaturu burrito. Temperatura 49,5 stepeni. Dobili smo rižoto sa lukom, salsu i burrito. I sad mi njima nismo naglasili da nama treba pribor, neko može da jede burrito tako što ga uklopi u luku ovako. Kao što ću ja sad probati. Unutra je dosta mesa,
dosta kaškovalja i jako je ljuto. Duše, ne bih rekao da je jako ljuto, ali definitivno za ljudi koji ne vole ljuto, ovo bi bilo ljuto. Za mene koje obožavam, ovo je taman ljuto kako treba. Puno lepe, sveže govedine koja je savršeno napravljena. Na prvi pogled nije delovalo tako savršeno, ali savršeno. To je rižoto sa lukom i mi nemamo sad pribor, mislim nismo dobili pribor. Imam ja pribor, ćemo probati. Mislim, on je sigurno dosadan da se jede ovako. Toplo je, ništa specijalno, rižoto kao rižoto. Ajde, da pomešamo sa salsom. Sve kad pomešaš sa salsom bude zanimljivo. Pa tako i ovo rižoto. To je bio burrito s govedinom. Ajde, idemo dalje. Sljedeće su quesadille. Merimo temperaturu. I ovdje je temperatura 49,5 stepeni, 49,3. Znači, quesadille, tortilje, dve jedna na drugoj i unutra kačkavalj i piletina i sve to sa umakom salsa. Mekane tortilje, unutra lepo rastopljen kačkavalj koji je svuda i koji se razlači, piletina koja je najlepše belo meso, tako da ovo je nešto najbolje na svijetu. To su bile savršene quesadille, a mi idemo na chimichanguas. Chimichanguas, to su slatke tortiljice, ima ih 4, sa bananom, čokoladom, cimetom, šta još beš ima? Šećer u prahu, to je to. Merimo temperaturu. Temperatura 41,3. Ovo je baš lepo prilivno čokoladom i šećerom u prahu i sad je glupo da ja tu guram prste. Tako da bi mi za ovo trebalo bi mi pribor, a oni mi nisu doneli tako da ću uzeti svoj. Toplo je tamo koliko treba. Unutra mlevene banane. Super kombinacija sa ovom čokoladom i sa cimetom. I sa šećerom u prahu, ali cimet i banana, mnogo dobro ide. Baš mi se sviđa, inače ovo su palačinkice koje su u stvari tortiljice male. I dosta je slatko. To su bili chimichanguasi, to bi bilo to, a mi idemo na ocjenjivanje. Vreme dosta je. Ocena 4, čekali smo 50 minuta, oni su nam glasili da ćemo čekati 75, tako da sa te strane okjeri nisu kasnili, ali opet ni 50 minuta ni 75 minuta nije malo, tako da ću dati za vreme dosta u ocenu 4. Cene. Evo ovako, cene su u rasponu od 500 dinara do 800 dinara, što nije jeftino. Ali, ako pogledamo kvalitet i ako pogledamo veličinu porcije od koje nema šanse da se ne zasitite, cene uopšte nisu nerealne. Zato ću cenama dati ocenu 4. Papir. Papirna kesa, lepo zaheftana, unutar papirne kese 4 stiroporne kutije, svaki ima preglednicu za sos, svaki opet posebno, tu su salvete, tu je flyer, tu nije pribor, ali on nam nije toliko falio, tako da bi ja pakovanje dao 5 treba. Prelazimo na klopu, krenut ćemo redosledom kako smo otvarali i prvi su bili nachosi. Što se tiče nachosa, ovo je bio jedan veliki i dobro spremljen obrok, dovoljan za 2 osobe. Ipak mu dajem 4 jer nachosi nisu bili dovoljno sveži, bili su mekani. Ne samo oni koji su bili u sredini, oni koji su bili natopljeni, nego oni sa strane su bili nekako previše mekani, a oni koji su bili u sredini nisu mogli da se odbije jedan od drugog. Burritom sam oduševljen, prepun savršeno spremljene govedine, ljut tamo koliko treba, kačkavalj se lepo topi i razvlači, ocena naravno 5 i sigurno ću ga naručivati u buduće. Quesadille. Quesadille su moja omiljena klopa koja može se naručiti u Beogradu. Piletina, tortilja, ljuta salsa, topljen kačkavalj, to je bukvalno sve što vam je potrebno za savršeni obrok. Još ako ga spreme kao što ga spremaju u habaneru, onda je to bukvalno raj. Dajem 5, a vama svima predlažem da je probate, ima 12 komada, tako da će se 2 osobe sigurno najesti. Chimichanguas je do jaja dezert. Ocena 5. Banana, cimet i čokolada su sjajna kombinacija i još su u tortiljama. Možda su nekom malo slađe, tako da ako vas ima 2, podelite ove 4 na po 2 i oboje ste siti. A ako ste se odlučili da naručite i piće iz habanera, ono će vam sigurno stići hladno, tako da nema preti. Ja sam prezadovoljan, ako vi hoćete da dobro hasate, naručite iz habanera i bit ćete vi prezadovoljni. I got it for the Lolo. Turn up. I'm in love with the Coco.